Ćao, dobrodošli u moj novi video, s vama je Đina i kao što po naslovu vidite danas, po prvi put, mislim, ne po prvi put, dobro, ajde, mogu da kažem da je drugi put, prank na mom kanalu, a ovog puta prankujemo Nemanju, vraćamo mu zato što je on prankovao mene. Da, inače, ovo je kao klasičan prank, nije, pošto sam prankovala bila Teodoru, moju sestru, u Vi kontrolište moj dan, da to nije bilo kao posebno prank, tako da sada prankujemo Nemanju. Inače, u vezi čega ću ja da ga prankujem. Da vas uputi malo u celu priču. Inače, ja sam malo promukla, drugačiji mi glas, nebitno. Ovako, ja i Nemanja sljedeće nedelje snimamo pesmu. I sad već 2-3 nedelje nam se piše tekst i radi nam se matrica. Posle toga trebamo da odemo u studio da snimamo pesmu i da snimamo spot. Ali već dvije nedelje se nešto odlaži sve to i matrica nije stigla na vreme da nam se ovo odradi i sve to jer nismo htjeli da uzimamo sa YouTube-a matrice. I jedna nam se nije poklapala, tako da smo našli nekog čovjeka da nam pravi matricu. Inače ovo je nova informacija, tako da hoću da podelim s vama jer je sad 100% sigurno da mi snimamo pesmu, nismo htjeli ništa do sada da vam pričamo i on i dalje ne zna, mislim, još treba da sazna da mi konačno snimamo pesmu. Zato što ja i Nemanja nismo bili sigurni da li mi snimamo pesmu, zbog toga što se stalno nešto odlagalo, tekst, matrica, spot, dobro, spot će njegov otac da nam snima, tako da to je dobro, to smo jedino kao usaglasili sve to. Tako da ja trebam Nemanji da javim, pošto sam se malo prijavila bila tom dečku što nam piše tekst i što nam sprema kao matricu. Ja sam se i njemu javila, on mi je rekao da u sljedeći nedelje on dolazi u Niš, da nam spoje tekst i pesmu, mislim kao tekst i matricu, i da mi odemo u studio da to snimimo. I sad ja sam bila pozvala Nemanju i... Dok sam ga zvala, dok se nije još javio, sjetila sam se da mogu da ga prankujem, ali nisam bila uključila kameru. I sad ja sam ga mu kao rekla, ej, poslala sam te slučajno kao da vidim šta radiš ovo ono, inače sad treba da se javim ovom dečku da vidim šta je bilo za pesmu. Ovo, i meni je došla ideja da ja njega prankujem, da mu se osvetim. Inače, prank će da bude, ja ću njemu da kažem kako on... kako mu se ovaj ne javlja za matricu, kako se nisu čuli nekoliko dana, da je on, da ne može da završi tekst bez matrice, da se mnogo izvinjava, da ovo, da ono. Tako da ću ja sada se prijavim na moj Instagram, ovo je inače mamin telefon, ja ću da se prijavim ovdje preko mog Instagrama i sve poruke koje mi je taj dečko napisao, ja ću to da okrenem, mislim da kažem sve suprotno što je on rekao meni i pozvaću Nemanju, tako da nadam se da će prank da uspije, da će onda mi poveruje. Samo znači da se ulogujem, nadam se da će da uspe prank i da će onda mi poverovati zato što možda, nemam pojma, možda sumnja nešto, da će on možda njemu da uzvratim to zato što on mene prankovao i to na mnogo gori način me prankovao, tako da ovo, sad ću ja njega da pozovem. Ovako, ja ću da ga uključim na speaker. Samo da kažem, čekajte, začas. To je bila Teodora, samo da upozorim da ne uđe u sobu ili da se nešto izleti dok ja pozovem Nemanju. Zovem Nemanju, ću da mu kažem da mi se ispraznila baterija pa da moram da ga pozovem s maminom. Čutite. Uključit ću ga na speaker. Halo. Ej, Gina, isključio mi se telefon. Morate mi, pozvala sam te s maminog. Preko, kvare za sad ulo. A. Preko, čekaj da prvo putam, da mogu da pričamo. Slušaj, javila sam mu se i, znaš ono kad smo se dopisivali, još u subotu smo se čuli. I da. Ovo, kao, ja sam napisala Nikolici je napravio ovaj matricu. I on kao završava uskoro, po gradu sam, posle ću ti posle da čuvaš kako će da zvuči prilike. Ja kažem, a je tekst, jel si počeo? I on kao, čekam ovo da završi, pa ću tekst za nekih dva, tri dana odmah da sredim. I ja kažem, dobro. I on me tu nije ni sinovao, ni ništa. I ja mu napišem danas, mislim, malo preko ono kad sam te zvala, ja mu napišem, moće li ta pesma, trebali smo da završimo još od kad. I on kao, ej, kao ne javlja mi se ovaj za matricu, još ona kad si mi se bila javila, kao nedostupanje, niti mi na Instagram odgovara i tražio se neke druge brojeve, ne javlja mi se. Ovo, znaš, nema ga nigde da mi da matricu. I on mi, ja sam napisala, si ti napisao možda tekst pa da uzmemo neku drugu matricu, napravimo. Mislim, znaš, da smo i već platili to, znaš, sad glupo da nas taj dečko ispali. I ovo, i on kao,
pa ne mogu da počnem da pišem kao tekst kad nemam matricu, ovo ono kao, ja kažem pa dobro što će da bude s pesmama, ćemo na kraj da snimimo. Ovo i on kao pa ne znam, znaš, mislim ne verujem, sad ću opet da ga pozovem i onda on se čekao malo i pozvao ga i on mu se javio, znaš, i rekao mu kao brate ne znam da ću stignem do sljedeće nedelje, pošto Nikola sljedeće nedelje dolazi u Niš. I rekao je kao ne znam da ću stignem do sljedeće nedelje, nemoj da mi, znaš, nemoj da me držiš za reč, izvini, molim te, kao izvini se i njima, kao posla ću vjerojatno pare, naš nazad pare, kao naš ne mogu da stignem jer imam mnogo posla, imam i oko tvoje pesme da radim i sve, znaš. I onako, i on mi to napisao. I ovo ja kažem, znači nema ništa od pesme i on kao pa nema, znaš. Kao neće da nam ovaj dečko snimi matricu, zato što kao ima mnogo, znači serebate nešto, ima mnogo da radi. Pa će nađemo onda nekog drugog za matricu. Brate, kog će nađemo, neće ni nikoga da nam piše tekst. Ako ne, ako ovog matricu nemamo. Pa daj, će skinemo onda nekog s YouTube-a, pa. A ko će nam napiše tekst? Pa on. Pa neće da nam piše. Što? Zato što neće da piše tekstove za matrice koje su s YouTube-a skinute. Pa mi ćemo, kažemo, napravio nam neko. Da, be, pa će nam povjerovati će naći na YouTube. Neće. Ne znam, brate, ne znam da li da snimamo pesmu. Ipak nećemo, brate, glupo, nemamo ni matricu, ni tekst. Ajde, jem pa ću te pozovem. Čekaj, nema da me zoveš, ne mogu, ide, moram poslije da učim, ajde sad da rešimo ovo. Ovaj što... Što treba da snimamo kod njega glas. Dobro. On isto pravi matrice. Dobro. I možemo da uzimo onda da nam ona pravi matracu. Ovaj da nam vrati pare nazad. Brati, znaš kada će nam vrati pare? Nikad. Nikola i to rekao, kaže, a on nisam baš sigurno da će da... I on sigurno u sklopu s tim tamo podelili pare. Da be! Mislim, bože, šta pričaš? To tako uveć ispane. Pa brate, ja sam mislila da nam piše, znaš, brate, dečko, okej, bio, znaš, vidjela sam ga jednom put u životu, sedeli smo bili u Shark. I onda, ajde što da ne, brate. Brate, ne znam šta da radimo, a? A čekaj šta je ovaj rekao, jel će da... je rekao kao će nam vrati pare. Pa, kaže, ne veruje da će nam vrati pare. Ovaj što ne treba maticu nam snima. Kaže, nemojte da se nadate ništa, ali ne verujem. Pa dobro, nek završi onda on to do sljedeće nedelje. Tu matricu. I taj od sljedeće nedelje nek nam napiše tekst. Ma neće da nam snima, ne može, kaže ne mogu da stignem do sljedeće nedelje. Pa dobro, zato što ima obaveza do sljedeće nedelje, bolje onda da imamo matricu urađenu, nego da nam ništa ne da. Ma neće da nam radi matricu. Pa majke mi bate neće. Jao. Šta da radimo, neće snima ova pesma, brate, jebi ga. Tako se uvijek nešto seramo, tako i prošli put kad je bilo i sad isto. Jebi ga, brate. Šta da radim? A ti li još neko za tekst? Ne, brate. Teodora, smanji muziku, pričam snemanja, molim te! Hvala. Nema, znači to su sam ne napišeš tekst, nema ništa toga. Pa da li da napišemo ja i ti tekst? Pa kad ćemo? Pa ne znam. Mada šta će nam tekst kad nema ni matricu, ću ukrademo neku bate smrdljivu s YouTube. Ma nije možda naćemo ovako vamo... Što bilo, što kod njega što treba se snima, kod onog Brage, tako što koga še. Ono može radi neku matricu, ne mora bude nešto preterano. Brate, ne znam, ja ne mogu da se napinjem, brate. Barbara je samo sa tekstom otišla kod ovog. Ma dobro, brate, ali ne mogu se napinjem, neće s njima, jebi, brate. Nemamo ni tekst. Pa samo nam tekst i treba. Pa samo. Ne znam, neće s njima. Pa ga upisam na Instagram taj. Ma, ne znam, brate, ma nebitno, ću, vidim ja s njim. Ali ne verujem ništa, mislim, ću mu kažem bar te da se ne trudi sve to. Ma kažete njima nek se ne trudi, a pare nek vrati. Šta se sveš?
snimaš prank materijal. Da. I jebemo imunsko. Kaži pozdrav za video. Kako da me prankuješ? Jel prank? Da. Jeli ti sve? Kaži me, maš? Kaži pozdrav za moje ljude. Zato si ti mene zvala s novinog telefona. Slušaj ovo, sad, evo, samo da jedem. Znaš kad ti se nacrtam iz vrata? Presekla si me, mate, znaš koliko sam to sravo, rekao, da li moguće da stvarno, da stvarno neće snimu pesmu, ja ne mogu da verujem, mate, koliko sam ja retardiran, koliko sam spao na tako nešto, znači, jao, jao. Dora, ajde će se čuvam posljednjem da odjavim video, oće te zovem. Znači, ej, ako ti se sad ne nacrtam na kuću. Ajde će se vidimo, ajde. Slovite mi se na kanal Nemanja Živković, pola. Ajde, ćao. Toko jedna, ne mogu da verujem. I ljudi, to bi bilo sve za video, ako vam se video, svi dobro znači ga lajkujte, šerujte i ako želite još prankova na mom kanalu, ljubim vas i volim. Ćao!